Kad srce kuca 100 u minuti, kad uzjašeš 100 konja i pojuriš 100 na sat, pa sakupiš 100 komada, pređeš 100 nivoa i vidiš 100% neodoljivu prazničnu ponudu MTS-a. Poklon od 100 GB mesečno uz umoriku i soko, a godinu dana po dinar za odobranu dodatnu tarifu. MTS, tvoj svet.